infrastruktura dobro od opšteg interesa koje se ne prodaje. Tu infrastrukturu su gradile generacije i kao takva ona nema ravnopravnu konkurenciju, niti će imati u skoro vreme. Kao takva, ova telekomunikacijona infrastruktura garantuje visoke prihode koje će kupac moći da iznosi iz Srbije, što će imati pogubne posledice po ekonomiju Srbije. Mi smo više puta ukazivali vladi Srbije na štetnost i na nezakonitost ove prodaje, ali nismo naišli na razumevanje. Jedino što nam je preostalo jeste da obavestimo potencijalnog kupca Telekom Austrije da je ova prodaja Telekoma nezakonita, odnosno da je kupovina Telekoma nezakonita. Zato smo napisali to pismo generalnom direktoru Telekoma Austrija, u kome objašnjavamo nezakonitost prodaje Telekoma i ukazujemo na to da postoje zakonske osnove da se u budućnosti ova prodaja Telekoma poništi ukoliko na vlast dođe neka vlada koja će poštovati zakone Srbije, koja će poštovati interese građana Srbije. Prodaja Telekoma pre svega nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije i to sa članovima 85 i 87. Po članu 85 Ustava Srbije stranci mogu imati samo koncesiona prava nad dobrima od opšteg interesa kao što je telekomunikacijona infrastruktura. Ovo je potvrđeno u članu 5 zakona o koncesijama gde se telekomunikacijona infrastruktura takođe definiše kao predmet koncesije. U članu 87 Ustava Srbije se takođe kaže da imovina koju koriste državni organi jeste u državnoj svojini, a telekomunikacijona infrastruktura jeste imovina koju koriste državni organi Republike Srbije. I takođe po članu 3 zakona o privatizaciji dobra u opštoj upotrebi ne smeju da se privatizuju, a takva je upravo telekomunikacijona infrastruktura Telekom. To su neki članovi prema kojima je prodaja Telekoma nezakonita. Postoji drugi članovi u ovim i drugim zakonima koji se takođe krše, ali ovo su neki najvažniji koji smo mi izložili u tom pismu generalnom direktoru Telekoma Austrije. Kroz ovaj primer prodaje Telekoma Srbije vrlo je jasno da nadležni organi na čelu sa vladom ne vode računa niti štite javni interes i onda se nameće taj utisak da su zapravo lični interesi postavljeni ispred javnog interesa. Zainteresovanost političara i administracije da štite javni interes je ekstremno niska i to je nešto što mora da se menja. Jedini način da se takva situacija promeni jeste kroz konstantan pritisak javnosti na političare. Tu naravno mediji imaju izuzetno važnu ulogu i važno je takođe da mediji razdvoje važno od nevažnog. U ovom konkretnom slučaju prodaje Telekoma važno je to da prodaje Telekoma omogućava odlivanje jako velikih deviznih sredstava iz Srbije, što će imati pogubne posledice po ekonomiju Srbije. Takođe je vrlo važna činjenica da je prodaja Telekoma nezakonita.